Još je. Ni. Ok. Ne mogu ići ovo. Ne mogu ići ovo. Znači je tu. Ok. Na metar. Znači, ajde naš tvoj stav. 2. Natrag. 3. 4. 5. 6. Dobra je, znači ćemo. Da, ajde, brzo oprsi. I 1, 2, 3. Lago. Ić. I. Ić. I. Sam. Ostaje. Pregledaj. Da se i psihički pripremi za taj sljedeći udar. Ok, ajmo, vremena, ajmo da dušu. 4 sekunde.